istakan da je budžetom za 2015. godinu planirano izdvajanje 10 miliona dinara za ove namene, a lokalnim akcijnom planu su predviđene finansiranje sledećeg programa, odnosno trošenje ovih para na sledeći način. Za javne radove 3,6 miliona dinara, za stručnu praksu 2,8 miliona, za program samo zapošljavanje 2,4 i za program dodale subvencije za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih 1,2 miliona dinara. To je dakle 10 miliona i to je povećanje odnosno na 2014. godinu, a takođe je predviđeno i rebalansom budžeta dodatno izdvajanje od 3 miliona dinara, tako da je procena da će iz ovih sredstava biti ukupno radno, a kažem, oko 100 nezaposlenih lica. Kao što je Nenad rekao, sredstva izdvaja opština Pirot, a plasirat će se, odnosno program će biti realizovan preko nacionalne službe. Prvi konkurs vezano za sve ove programe je stručna praksa, bit će objavljen u narednom listu Slobodnih.